traju Nevena. Evo, javljam ti se iz našeg prelepog Trstenika, pored Morave, tamo gde ti voliš da provodiš vreme, a ne možeš. Zato ti šaljem ovaj lepi snimak sa nekim dragim ljudima koji su bili raspoloženi da pomognu da se odradi snimanje. Morava je lepa, Trstenik je lep, jesen je lepa. Želim ti da se i ti raduješ ovim lepim danima i da budeš dobro. Evo, pozdravljamo te svi. Sad će jedna medena devojka da odradi panoramu Morave do mosta, da imaš za uspomenu. Hoću, molim, mila, panoramu. Vratili. Evo, još jednom da te pozdravim, da se dobrom Bogu pomolimo i zahvalimo ocu Tadeju na lepim porukama, da se veselimo i družimo i zlo oteramo. Želim ti sve najbolje, ja i svi naši. Hvala. Hvala, mila. Najljepše.